žvake su tako velike, to će mi dugo trajati. Počinjem svoj žvakači challenge. Prelepo je. Treba mi više žvaka. Spremna sam da duvam balone. Here we go! Sad ću da vam pokažem kako se to radi. Šta se dešava? Naduvala sam veliki balon, super, ali to nije sve. Mogu i još veći. Pritisnula je sva dugmeta. Ne razumem. Šta je ovo? Je li to zemljotres? Šta je s tobom, Suzy? Dobro sam. Desila se mala eksplozija. U redu je, sad sam dobro. Iskreno, ne izgledaš baš dobro. I ovdje nema čim da se diše. Treba mi vazduh. Jao, opet sam se okliznuo. Izvini.